Dakon, jedan veliki pozdrav od Rasmući Benda sa After Party. Ja i pesma kaže ovako, počni. Mislio si za noć jednu, nestaće svi dani drugi, da ćeš sutra kad ustaneš biti neko drugi. Mislio si da će ona koju si te noći sreo biti bolja prema tebi, promeniti život ceo. Shvatio si, ali kasno, sve je bila samo varka, da od sreće pa do tuge linija je tanka. Dobro jutro, lepi moj, da li još tražiš me u njoj, kada oči otvoriš, čije ime govoriš? Dobro jutro, budi se, da li ko ja ljubi se, navike ti poznajem, znam da ti nedostaje. Mua, veliki poljubac za sve Šapčane, za Dumu Kambo. Ćao! Hvala, drugari.